Jó, a tanást. Jó glópa. A dej glópa benne. Nece nidze, nema noć. Čekajte ispred. Pa ćete da nas imate kako pržimo jaja. Uzbiljite se, ja idem u Norvešku za 20 minuta. Evo je moja muza, moja inspiracija. Bacila sam ih 10. Sad nastavi, sad sam u gasu, sad nastavi. Ma se iskenjala. Ljubav u društvu. Ne, ček sad, ovo sad će se kao misica stane. Nije u svetu. Da, još jednom. Znaš, malo da razbijemo taj četvrti zid, da probamo da... Stanko, može neki feedback, je li sve okej? Da, ja pa ga... Kako ga režira matke, ha? Ovo je tehnički. Dobro je, ide ti super, ono, ide ti odlično. Bravo, mačko, strava si, mačko, idemo dalje, mačko, borbena, hej, idemo dalje, idemo brže. I dok se vi volite... Ovo je sad. To, brate, to je bilo to, pa ti to meni nameno, radiš, pa ti to meni nameno, to. Stankila, drago mi, brate, da sam opirao to filmsko, brate, sve. I još si zajedno, kave, još. Da se čuje. Bravo. I know how to read, but... Ti si prema publici, znači, e, tako. Neće mi se vađeđi. Ajde, provaj da vidimo kako ti. Vađeđi, ne. Vađeđi. Nije dobro. Ne vidi se tamno jako tu. Napravi da, a što se meni kad zoomiram bluruje sve? Što mi se bluruje kad zoomiram? Pa znam, ali kao šta sad, kako da ja to promenim? Ne, jezio sam, znam. Ajde, klapno. Pa bilo je, ve. Aleksa, kamera je brutalna. Znači, gde si? Da te pitam, da mi govoriš, zašto sam ja ovako? Ovo će bukvalo umro negde se objavi, bukvalo, ovo što sam sad snimila. Tako je spontano i lijepo. Ajde, molim te, napravi predstavu ovu, bukvalno. I ti glumi, ozbiljno vam kažem. Ovo što ti tu udarim, nekako ti. Da. Ništa od toga. Može da lip-sync. Baš mi se sviđa ceo ovaj video, ja bih ono samo objavila kako mi se dopada. Verjan Miladinović. Sveta ili Mileta? Sveta ili Mileta. Da krivi ste moj, da se nje nada se moj. Kakav je to? Kako se zove jebote? Znam, krivi ste moj. Ma pevačica vre ova. Severina. A to je Severina jebote, da. Sada se kaže Malka Vujica jebote. Malka Vujica. A ne. Ove poslednje rečenice koje su se bespotrebno stideli. Aha, kao, a to je malo duhovito. Nije možda. Možda. Jesi ti naučila to? Aha. Njegovih strasnih nagona. A dobro, ajde, to ćemo mi u afteru. Ovo će biti moment za one koje vide, ne čuju. Govore, ne vide. Viš mi je drago što sam... Kako kažu neke nemoralna, nastrana. Da mi se baš sviđa taj tepih, znači otkidaš se na njega. Ja ću ovo da ponesem sa sobom. To on hoće tu melinku da se vidi i onda se ti vidiš dole. I melinka i tepih i pička. Da pa... Ovo ne, čika. Da pa, ovo nije ispravno. Ovo nije što Stanko želi, nije ispravno, ali... Tako je. I ću uhvatim kadar, ono interception, brat. Inception, ne interception, bože ne sveče. Ovako već može, sad pričamo. Malo mi je ko svijetac iza. Ej, nemoj da psuješ tako. Ej, nemoj da mi mračiš, čarpade. Nemoj! Ne, ovi kablovi okolo što se vide, to fora tako. Sloni se Aleksa iz kadra. Ej, nemoj Aleksa! Aleksa, kako si jadan, jebote. Aleksa! Prvi dan snimanja. Sada što kažeš? Klinika TV. Live, I love fashion TV. Brži.